Ah. Poštovani gledalci, u moru projekata vlade koji se rade svaki dan u ovoj 2115. godini, upravo je naša redakcija dobila spisak ovih projekata koji će vas verovatno zanimati, pa vas naravno pozivam da ostanete i u narednih desetak minuta zajedno sa nama. Dakle, o čemu je reč? Većina vas ima sigurno mnogo prijatelja, drugara onih pravih, poznanika, nekih koji se smatraju vašim prijateljima, a vi to ne mislite da je tako. I sada vlada radi upravo na tome kako da vi najlakše izgubite nekog tog kvazi prijatelja. Dakle, ne pričamo onim pravim drugovima iz detinjstva s kojima ste, ne znam, 30-40 godina zajedno, družite se i to, ali svi oni koji vam idu malo na nerve, na živce, koji, kažem, se smatruju vašim prijateljima, a u stvari nisu, ako pročitate šta ovde piše, shvatit ćete kako je najlakše izgubiti takve ljude i odbaciti ih, jel te, od sebe, pomeriti ih na stranu, da vam više ne dosađuju, da vas ne zovu telefonom, da ne svraćaju na slavu nepozvani, jer kao na slavu se, jel te, nepozvani dolazi, i tako dalje i tako bliže. Dakle, naša vlada je radila, boga mi, prilično dugo na tom projektu. Obično mi predstavljamo onog žutog iz vlade, međutim, sada je naša redakcija dobila tačno konture ovog projekta, sve je ovde, jel te, umešeno, sve tu lepo piše i mi smo sad praktično dobili zadatak, jer već nekih primera ima, dakle, nešto je onako spontano urađeno na tom polju gubitka, jel te, prijatelja, drugara, ali sa ovim instrukcijama koji stižu sa tog vrha, jel te, naše države, jednostavno taj proces će biti i te kako ubrzan i bit će naravno mnogo, mnogo, mnogo prostije izgubiti prijatelja. Znate da je bilo onih pokušaja, tražim žiranta i nešto slično. Ovo ima veze sa tim, međutim, taj projekat tražim žiranta je dorađen i sada mi možemo da praktično jednu anketu uradimo, kažem opet po konturama ovog projekta, naravno ujedno se zahvaljujemo ljudima koji su nam tako predano to sve poslali i mi sada, a samo zbog vas, da bi vas naučili kako to da izvedete, idemo na ulicu da vidimo na tim živim primerima šta se dešava i kako je najprostije i najlakše izgubiti kvazi prijatelja. I evo, poštovani gledalci, dobar dan, kako ste? Dobro. Vidim dobar auto. Ima se. Ima se, može. Sosite vam u kameru. Poštovani gledalci, upravo smo sistemom slučajnog uzorka ovog gospodina ovde, koji, kao što vidite, sami vozi ovaj dobar auto. Hteli da pitamo, dakle, jer stigla je neka anonimna dojava da ste vi nekog prijatelja izgubili, u pitanju su neke pare, da ja sad ne dužim, šta su stvari desilo? Jes. To ništa, to je bio dosta dobar prijatelj. Znači, zajedno... Samo u kameru gledajte, molim vas. Zajedno smo i jeli... Mandali se tamo, ovamo, znači uvijek smo bili pod neku kintu, ono, i sada je on, šta ja znam. A odakle vama novac, prvo, ako sme da se zna? Pa radim, brate. Pa radim. Aha.
Dobro, o kom novcu je reč i šta se desilo poslije? Kada ste dali Tomašem drugu novac? Nije u pitanju novac, ipak je u pitanju poverenje i to neko drugarstvo. Pa tu negde bilo je... Pa 500 evra. 500 evra, znači za 500 evra je taj vaš drugi izgubio poverenje. A šta je on vama rekao, kako ste mu dali te pare, od čega? Pa kao navodno treba da kupi neku zemlju, šta ja znam. I onda, ajde, ja da mu izađem u susret, pošto on nije imao... Dobro, nije imao svoje pare. Nije imao svoje pare, nema ni svoju kuću, živo je privatno i onda je tu došao do nekog klasa. A gde je sad taj gospodin? Gde je on? Veruj mi, ne znam. Znači, on je rekao da će za sat vremena da se pojavi, on ga nema nikada. A ovde, ne, ali recite mi, kad je to bilo, pre koliko vremena ste mu dali novac? Pa možda ima 5-6 meseci. I onda mi stalno me laže, me oglaže, mi dođi tu i tu, ajde da se nađemo u tom i tom kafiću za nedelju dana, za dve nedelje, za mesec dana. Jer dođe ovdje. Evo sad je rekao za sat vremena, on ga i dalje ne. Pa eto, znači, poštovani, ovde i piše... Ali uvek se javlja na telefon, eto tako. Pored pomenutih ličnosti, izbliži dalje, dobro, ovo nije taj deo. Ovde tačno piše, mi radimo jednu anketu, znači, kako izgubiti prijatelja i ovde su ovi ljudi iz vlade... Baš ste pogodili temu. Ne, ali oni su tačno to, kaže ovde lepo, ako želite da to bude sigurno, pozajmite novac dotičnom gospodinu, sigurno vam neće vratiti i time ste se, nego vama je uzeo, to je 500 evra, baš onako. Bolje je davati... Nije ni velika, ni mala suma. Ne, ali bolje je davati manje sume novca, jer kad date manje sume novca, onda možete jednim udarcem da jedno 5-6 tih kvazi prijatelja izbaciti iz svog okruženja. Znači, po 50 eura, oni vam ne vrate, vi se ne javljate kad ste na telefon, onda on ne može da traži više, jer već 50 evra duguje. Da, izgubio je poverenje. Da, dobra fora, i dobra onda fora. Je to jedan manje, drugi manje, mislim, to je super. Nego, jer će taj da dođe ili ovo kako? Pa, rekao da će da dođe. Rekao da će da dođe. Sad vremena nema. Pa šta vi mislite da predvimete po tom pitanju? Evo, meni stiče još malo, mi stiče parking, pa vidim, dobro. Sad, ne znam. A šta vi mislite po tom pitanju da radite ako on ne vrati, ako ne dođe i to? Zdravo, drugar. Ko ste vi? Zdravo. Ja sam... Je to on? On. Pa vidite, je došao. I poštovani... Ovo je samo nešto žudno. Ovo je nešto meštajka. Nego nisam, evo sad sam bio u banu. Stvarno, to je prvi put da se pojaviš posle toliko vremena. Poštovani gledalci, pristupamo bliskom susretu dvojice prijatelja. Jedan je pozajmio novac, drugi je njemu pozajmio novac. Ne mogu da verujem, znači stvarno. Pa evo, došao čovek. A evo vas da pitam. Posle, evo, nekada ti on kaže posle koliko vremena je došao. Ma ja kasnim sad, bio sam do banke ovamo, evo, ne mogu da skupim. A možda, iz banki ide, možda je uzao novac. Ma nisam, to je najgore da mogu da stignu da vratim. Ja se izvinjavam, ja znam da sam celo prijateljstvo stavio na kocku, ali nema, izvršitelji mi uzeli, sve mi skinuli, taman sam skupljao i nema sad šta ću, kako ću sad, ne znam, drugara da, mislim, znam ti me više ne smatram za drugara, ali ajde, da, nego nemam ni auto, mi je 300 evra, ja bih mu dao auto. Pa što mi to nisi rekao? Ne znam što meni pričate, to vam je drug... Sramota me da ga pogledam u oči i da mu kažem, evo... Bolje ga vi pitajte, ja kao novinar imam dosta pitanja, ali ne znam, da vas ja pustim... Mislio sam da ne dođem uopšte nekoma, ipak ću da dođem... Pa šta, brate, da ga pitam, on kaže da nema novca. Ne znam šta da ti... Izda živo čudo prvi put, evo, kako se pojavio. Ja moram da vas pitam, situacija je teška. Ne, ja sam pričao sa gospodinom sasvim slučajno. Sad iz vlade je stigao taj neki projekat kako izgubiti kvazi prijatelja. Kad ste vi uzeli taj novac, jeste vi planirali da njemu vratite te pare? Pa, otprilike jesam, ja imam ovaj... Otprilike ili... Ne sam to ja pitao, znači, postoji neka šansa da ti meni vratiš taj novac. Znači, vi ste otprilike mislili da mu vratite? Ja jeste, ja sam mislio da vratim, stvarno sam mislio, ali eto, život piše romane, kako se kaže. Te jedan problem, te drugi. A on, ne, samo... Te ono, na kraju i ovi... Uzeša mi sve. Ne, dobro, ti izveš, to je stvarno gadno. Nego, on se žali, sad u priči sa mnom, on kaže da se vi niste javljali, da niste dolazili na ta neka mesta gde ste mu... On sad je ljut, da ne pričam ja. Jasno je, jasno. Kaže, nema ga, ne javlja se, ja čekam tamo u kafiću, on ne dođe. Pa ja sam samo grilnu ovde da vidim da li je tu mene i sad bilo sramota da se pojavim, nego...
vidim televizija preko, ajde, neće me bije dok je televizija tu, neće, znaš. Ne, tamo poslu. I onda rekao, ajde, pa se pojavim, tako da ovo, šta da radim? Pa šta sad, znači, jer vama važnije... Ja sam i ranije dolazio tako, pa me sramota, pa ajde, bolje da čutim, u stvari nije bolje, bolje da sam i tad došao. Jer vama važnije tih 500 eura ili prijateljstvo sa ovim vašim drugom? Pa meni je važno prijateljstvo, ali, mislim, ja sam te pare potrošio, one nemam, ne postoje više. Ali važne su mi i te pare da ih vratim, a sad za prijateljstvo teško da ćemo da povratimo, to je to. Dakle, ajde da nastavimo ovu priču, znači... Tu teško je, evo, i ruke mi se tresu. A šta teško? Ma dokle čoveče više da se nastavlja priča? Je li on došao? On došao, je rekao da nema pare. Nema pare. I šta sad? Pa ne znam, vi ste drugari, šta sad da se radi? Jer vi možete da ga sačekate još malo. Ja ne znam. Bili drugari? Više ne. Ne, ali još koliko vi dajete njemu vremena, pošto je prošlo, eto, 5-6 meseci, da vam on vrati te? Ne, više. 5-6 meseci, a mesečno po 50. Ne, više, ne dajem više. A skupljate vi uopšte taj novac? Ma ne skupljam ja to, kao sve pare idu na redovno održavanje, što se kaže, leba i mleka. Čovjek plaća svoje račune, živi, a za vaše 5 eura ga baš briga. Nije, ma ja... A ne znam, ja stvarno ne znam šta bi radio u toj situaciji. Ja sam neki stranac, šta ja znam, ja sad imam kintu, ja je sad, znaš, ono, kao svime najbolji prijatelji koristite, znaš. Ja ti dam jedan prst, drugi ti hoćeš mi celu šaku na kraju, uzeš i celu ruku čovječe, pa mislim, stvarno nema smisla. Ti znaš šta smo sve prošli zajedno, znači... Znam, ispavali smo zajedno, sve je to bilo. To bi u nekoj emisiji koji ide posle 24, ne bi ovo. Drugarski ovo. Pa drugarski, to tako i počinje drugarski spavate, pa posle 500 evra vam dao, znači... Ja stvarno ne znam, gospodine, da ne, vama ne uzimamo vreme više, znači vi vidite sad, on pitanje da će opet da dođe. Ma neću, neću više uopšte s njim da imam ništa vreme, što posto neću više da ga zavem ni ništa. I sad i da trebam da... Ma nek ide se okurat. Eto, poštovani gledalci, jedno prijateljstvo se praktično upravo završilo. Gospodine, on se naljuti i ode. Vidim da se naljutio. Šta li? Iskreno da vam kažem, žao mi je što se naljutio, ali s druge strane mi je pao veliki kamen sa srca, jer ne mora da vratim 500 evra. Pa zašto mislite da ne vraćate 500 evra? On će opet... On neće ni da me zove više, naljutio se, ja mislim da je to. Znači, tako to jedno 5-6 meseci to prolongirate i onda... Tako da smo to rešili, nije problem. Rešeno je u vašu korist, kako vidite. Pa manje više, ali bolje ja da bežim, jer mnogo je nervozan, može se desiti da... Još nešto da ti kažem. Znači, samo još nešto da ti kažem. Dobro, gospodin. Jeste jasno? Razumem, jasno. Dobro, gospodine, smirite se, dobro, ide on sad dalje, znači... Šta sve čovjek mora da istrpi za 500 evra da ne vrati? Umalo, nemile scene, mi smo uvek na licu mesta, dakle, ali sva sreća, tu i kamerman je hteo da skoči, da ipak... Pare sam potrošio, nema ih vratim. U zdravlje da ide i trošite. Dobro je program, jeste da mi bio drag drugar, ali, što se kaže, može kod ovih drugih drugara proći. Ima ovde još neke stvari. Da idem ja. Pa ako idem, ako možeš poslije svaljiti na piće, imam za toliko u džep da stavim ovih 500 evra, mislim, nije mala ta. Poštovani gledoci, dakle, to je ta jedna zanimljiva potresna priča bila upravo, a da vidimo ovaj slučajni prolaznik još jedan, da samo... Dobar dan. Izvinite. Jeste vi zbog kamere ili? Da. Parkić, on je iza, kod hotela, on je iza, da. Samo trenutak da vidimo da li je upoznat s ovim programom vlade. Pa kad si bio tu, ja to uopće nisam vidio. Pa ajde, evo čekaj se da neka, ajde ako vidiš ti dođi, molim te. Molim te, mnogo mi trebaš. Nemoj da zaboraviš, ne slučajno. Ajde baš. Izvolite. Jeste vi namenski nešto ili slučajno videli kameru pa... Vidim kameru pa baš me ono... Nije za političke stranke, ništa ovo... Vidim, držite, pa ja, pa to je ovaj prospekt, ja odavim. Pa to je ovaj prospekt što je vlada delila vezano za... Kako izgubiti prijatelja? Kvazi prijatelja. Da. E, pa... To sam ja došao, imam jednog... lika. A, hoćete na tu temu, vratite mi samo. Da. Jednog lika... Dosadan čovjek. Namo se jedno 30 godina, ali... Znači, navaljujem svaki dan, me zove telefonom za raznorazne gluposti. I sad, ja nikako da ga... Ajde, manje više, nije mi žao što bi nešto ne rekao ono za kafu, skuvaš mu kafu, ali... Tri kafe, ajde, nebitno, koliko tu ode.
40-50 grama. Samo zbog gledalaca, on dolazi kod vas kući. Dosađuje, da. Zove, ajde, družimo se, idemo ovamo tamo. Znate kako je vreme, kriza ova 2115. Nema se baš para. Hoću, i to je bio savjet da, jel to vlade, da prestajemo polagano, da se družimo, jer upravo na tim nekim druženjima prijateljskim najviše se pare troši. Ako ti dođe, treba kupiš, recimo, ako pije sok, Coca-Cola, pa Schweppes, pa ako će pije pivo, ne možeš bez zajčarsko, možeš da kupiš i neku skuplje, tu opet i ode dalje neka linija. Ja više volimo i Kalsberg i tu. Znači, treba dosta para. Druga stvar, hoće nešto da zamezi. Znači, pomnoži puta tri, ako ti je neki baš dobar drugar, tri puta mi dođe. Znači, ja šta da radim, bukvalno čoveče dam četvrtinu svoje plate, dam na to. E, i sad ja se razmišljam kako da, nezgodno ti, znaš. Dobro, kažem ja, ovde... Odrasao sam sa čovekom, ovde, dugo se znam. Jeste vi dobro pročitali ovaj prostor? Ma, ja sam to prostudirao i baš sam tražio najbolji model da ja nađem da, ja bi... da nekako mogu da ga otkačem. Jer prosto mi je glupo da dođem sa čovekom da kažem, ne, nemoj više da ulazi. A samo mi recite, vi ste baš, pričam vi za... ste drugari iz škole ili... Ma da, rakiju što pije, pa znači popi mi sve živo. Dve flaše viski sam, pre mesec dana sam za rođendan dobio neke flaše viski, to mi sve popio i neku domaću već počeo da pije. A baš ovde... ka kafa, baš ka pivo, baš ka to što mora nešto suhomesnato da iznese šajka. A jer bar pametan neki da ga ovo slušate da već to pametno kaže? Pa on je kao neki umetnik, vidjet ćete ga, nosi neki kariran kao onako malo smušeno izgleda, ali da vam kažem ovde, nije da... loš dečko bio, bilo nam lepo, naša nije bilo dobre vremena pa smo išli zajedno. U ženske, u kafane, ne, nismo mi, nismo mi takvi tipovi, ali smo išli ovako, da popijemo neko piće. Ja mogu da vam dam savjet, ne znam, vi ste čitali, na drugoj strani, ovde ovaj zadnji pasos, dakle, ukoliko dobrog prijatelja želite da udaljite iz te vaše blizine života, jedna od mogućnosti je... Da ga pozovete da bude žirant, jeste, to sam ja odabrao. To je fenomenalna ideja. Vjerojatno da ste baš to izabrali. Da, jer on ima neki poslić, nešto privatno, ono, taj nema nikakve šanse da mi bude žiran. Ja to znam i sad kad dođe... A vi ćete kao da se ne ljutite? Pa naravno. Stani, ako si mi prijatelj, ako svaki dan dolaziš... Pa dobro, jesne. I ovo neće... Trebao bi da podmetne leđa. A, tako da ja se nadam, evo... E, evo ga ide, evo. Dakle, poštovani gledalci, primjer broj 2, gledamo sada Desibe, Vlado, ova varijanta za žiranta, pratite dalje. Dođe ovde televizija slučajno, ne znam da li si video. Na, video sam. I ti si tu? Prolazio sam. Ne, mi smo nešto pričali sa njima, ali neverovatno, to je druga jedna priča, ne bi ja sad u to. Mi ćemo sad uživo prisustvovati, vi ćete sada ga pitati, tako? E, mora nešto te pitam. A je. Pa ne znam, sad može, ti nije glupo sad? Pa nije, ja već sam se pred kamerom svašta se dešavalo, tako da... Slobodno, vi sad, mi ćemo to samo da snimimo, snimite, ovo može, pitanje, tako da ja se nadam da nije vidite prospekt. Ne. E, slušaj, pod mene se. O čemu se radi? Malo mi nezgodno, nemam naviku da me snima, imam Dobro, se kao u realitiju. Dobro, mi se strani, ne, ovo je sa realitijem, ovo je samo, mi snimam. Znači, brate, znaš da mi treba, planirao sam nešto gore da gradim kod mene, i sad odem ja u banku. I kaže oni me, kaže mi, ja ispunjavam uslove da dobijem kredit, kaže ispunjaš. Ono, znaš, reklama ide za 5 minuta, bla bla bla, ovo, kamatna stopa, da. 300.000, ja mislim da je to. Da, 300.000, super, sve. I ja sve odem, noć na poslu, uzim dokumentaciju, odem, ja sve spremim, da. Kažu, kada oni meni kažu, znate šta, ali ima jedna kao, ajde kažemo, začkoljica, kao morate da imate nekog žiranta. Jednog žiranta, dovedete čoveka, i ja se ga nešto cenim, kajem, pa ako mi vlada ne izađe u sused za to, moj brat, moj drugar, koga najviše na svetu volim, s kim bukvalno se viđem svaki dan, onda ne znam, i eto, pa eto, baš i drago mi je što su i kamere tu da... Ja rekao da vidim šta da pomognem, evo sad razmišljam. Ja ne mogu da ti budem žirant, ali da vidim, ne mogu, nemam ja to, nemam ta primanja, znaš. A koliko primanja treba da ima taj žirant da bi vam zakrivio? Ne, oni su rekli da ti samo u principu to nije toliko bitno. Bitno je da imaš, da ti na račun uplaćaju neke pare. Ti se pojaviš samo... Pa znam da nije bitno, ali znaš šta je fora? To će trajati dve godine. Ne bre, samo ponesiš važeću ličnu kartu, da ima matični broj, da ima broj lične karte, tamo se upišeš sve i nema veze. Gde bi bitno da pristiže, znaš koja je fora? Ako ja ne ispunim sve te obaveze, onda to prelazi na tebe. A ti znaš da ću ja da ispunim, mislim, to vam postoji. Nije to problem, nego nemam... Jer ja nemam gde da tražim, ja ti znaš, kogoda pozovem za žiranta,
taj, to danas lakše. Ne, pa svi su pod kreditima, to je malo teže. Voleo bi, ja volim kod njega da dođem, stvarno, i ugosti me, stvarno domaćin čovjek. Dobro, vi ćete vjerojatno da mu izađete u susret. Pa ne mogu nikako, evo sad razmišljam mozgom, razmišljam se, nikako ne idem, ne znam kako da ga rešim. Ne može nikako, ne može znači da pođeš i on, nema šanse. Ne verujem, ne može. Malo neprijatna situacija sada, evo, prije, nisam očekivao kao odmah. Pa ne znam kako se očekivao kad ja isto ne mogu, to je na dve godine da je malo, znaš, ne na dva, tri meseca, ali mnogo dugo to traje, mogu ja toliko da rizikujem. Ko zna šta će se desiti sutra što i tebi gledalci, i sve ovo situaciju. Pitanje, sve to je pitanje. Šta ne sad? Ne znam. Pa ništa, šta? Stvarno me sramota, ali napravio si me pred svetom da mi bude sramota sada. Ne, on je baš, vremen. Evo ja da kažem onako iz novinarskog ugla, on je baš sad kaže imam jednog druga koji će sigurno da skoči za mene u vatru i očekivao je drugačije. Ako treba u vatru će skačemo, ali pa... Ne, ali ovo je, njemu je ovo, kaže meni je ovo kao u vatru jer nema gradnje bez kredita. Pa nikako ne mogu to sad izvijem, stvarno mi je žao. Dobro, rekao da mu je žao. Dobro, brate, ništa, brate, šta ti kao? To ne znam, ti vidim, ljutiš se mnogo, ne znam, sutra da onda ne dolazim, ne znam, hoćemo. Nemoj, zajebuj više. Drugarstvo više zajebuj. Nema. Neću ovdje da pravim scene i to, nisam takav čovjek, ali... Ništa, ja novinar mora, idem, vidim. Ti si pokazao to, idem. Pa, izvinjavam se, ali stvarno ne verujem da možete... Dobro, idite vi svojim putem, ja ću vas samo evo sa druge strane ovdje da pređem. I ne daj Bože, zapamti, ne daj Bože da ti zatrebam ja nešto životno. Pa... Ne daj Bože. Izvini. Znači ti da se moliš Bogu. Da... Ne mogu ti pomogni, izvini. Sram te bilo. Sram te bilo, tonus i... Znaš da mi pojedeš sve, ceo, brate, frižir mi odnese ono, a sad ne daješ. Sram da te bude. Džukel. Sad, dobro zbog kamera, ovdje. Super. Znači ovo je bilo ekstra. Ekstra. Baš sam zadovoljan. I pravo da vam kažem, malo sam se plašao kao da je moj slučajno da pristane, znaš, jer postojala i ta opcija da ovo, ali ovo je baš su ga pogodili u srž. Oni su predvidjeli ovdje, kaže. Da. I piše lepo ovdje PS dolima. Tražite što veći kredit na što veću sumu, jer onda dotični sigurno neće da pristane. Veća suma, poštovani gledalci, veća suma i duži vremenski period, jer ovi kratkoročni krediti tu to možda hoće da se prevari. Da. Ali ako ali ovo sam ja izabrao baš kako treba i baš sam zadovoljen. Ja pomažem, ja mu kažem cifra, kažem 300.000, samo nije mnogo ovo, on kad je čuo 300.000, kada je gde na dve godine, pa ja sam pomogao malo. E, hvala vam, imam isto, razmišljam se, ali to ću da vidim, imam jednog brata iz Nemačke, dolazi mi tako povremeno, mjesec, dva, tri boravi, razmišljam se. A, to ono, da. Znam to kad imate rođaka, neko pa u oči mu kuću, pa Boga mi da navuče. Se zadrži, da. Pa šta ćeš s njim? Pa ne znam, i to ću da prostudiram za njega. Ima ovdje, oni hoće, to su malo ređe situacije sa strancima, kvazi strancima, koji vlada će da izbaci projekat iza to. Dakle, kad imate nekog brata, nekog rođaka, pa oni kad dođu tamo, kao imaju ovdje, nemaju gdje da spavaju, žao ih da plate hosteli ovo, pa se onda utrape i budu, kao će idemo mi na more, pa svi u stvari budu mjesec dana. E, u tim situacijama... A i majka zna da mi se navuče vrlo često da bude, da dođe pa da bude. To je već malo škakljivo. I tu se razmišljam nešto. Ali dobro, bitno da ja imam ovaj prostor. Ništa, hvala vam. Ništa, gospodine. Samo da ja ovo hvala puno vama. Dakle, poštovani gledaoci, upravo ste vidjeli u dve situacije kako funkcioniše najnoviji program vlade, kako se otarasiti kvazi prijatelja, potresne scene, bilo je tu i psovki, ružnih reči. Opet podlačim, nikakve veze sa realitijima nemamo. Dakle, ako želite i ako imate neki problem slične prirode, a niste dobili prospekt koji se inače delio, ima ga u svim sredstvima javnog informisanja, ima na sajtu naravno, možete da skinete u PDF formatu. Vidite, nađite svoj primer i otarasite se tog kvazi prijatelja koji vam ide na živce. Za sada toliko, u narodnoj emisiji neka druga potresna priča. Kažu nisam borbi belu, igram zoni noć celu, sve do jutra šta mi možeš, tako ću i sutra. Kažu nisam borbi belu, imam slike po telu, nisam mesec nuli noću, to je tako hoću. Kažu nisam borbi belu, zato što feniram ćelu, grejem vijuge na umu, da ne dopiju reu. Nisam podli belu, možda
možda nije pravi padež. A ako ti se ne sviđa ova pesma naša, mozak ti je kao ovaj moj mladež mali, smisao za smešno tebi fali. Sačuvat ću ti bače kad u selu budemo neki klali. Ali sad se nevjerovatni žali kao koja, samo što je ova pesma moja. Ali da se vratimo na temu, kažu nisam pod libelu zato što nemam tremu. Pozdrav za čemu, jer nije u sistemu. Insane in the brain. Ja imam glavu ludu, pitaj raju u kraju, šikija peru i upaju. Čak i vrapci to znaju, znaju, na sve strane o tome laju, laju. Vrapci. Bio jedan mali, dete su ga zvali, nije bio sklađen kao Salvador Dali. Voleo je više Moldera od skali, dobro je znao da mu ništa ne fali. Kažu nisam pod libelom, igra zoni noć celu sve do jutra. Tako ću i sutra, kažem nisam pod libelu, imam slike po telu, nisam mesec nuli noću, to je tako hoću.